imaš pravo, stvarno. Apsolutno. Pogotovo ti da stiraš. Troje, čuj. Ma mladimico, mladi. Pogotovo ti da džuškaš. A ja, sa sto, a ja. Sa 140 godina. A ja. I to je zgodno. To je smešno. Što da ne bude? Što nisi pokazala sisu, jel? E, to nećeš doživjeti. To ne, to već ne. Tu mi je granica, a ovo hoću da se... Ako hoćeš, u prvi osam sisa i pušenje kuca mora da bude. U prvi osam. Ko bude to radi u prvi osam? Može, samo te molim da ovo ne čuje. Ja ti govorim ko će u prvi osam mora to da radi. I da možda ga u jezik. U prvi osam to ko će da bit će u prvi osam. Ja ću, Boga mi morati zvati. Dobro, onda si deveta ti. Samo ti nastavi ovako. Onda ćeš deveta da budeš. Nemoj, stvarno pretaraš, pa nemoj, molim. Pa ja ti kažem, Žiža, ako ćeš u prvi osam da budeš, moraš pokazati svi svoj gledovat nekome, to ti je tako. Inače, jesi još šta radi ova omladna sinoć, jutro se.